Ne možete, a verujete, sad sam bio u prodavnici, otišao pokupim papire na Caren, a on opet na Junker i sad gasiram kroz Francusku, jedno 3 sata. Počeo pljusak. Jezivo koliko se ovdje menja vreme, a sparno ne može se diše, bukvalno. Ja, uzao sam slatkiše da mogu da žderam. Šest ujutru u Francuskoj, dobro jutro ljudi, živ sam, idemo dalje. Zezo 100%. Ovdje je vruće, ovdje isto mora paziti, ima dosta ih migranta, tako su mi rekli, kradu kamionima, otvaraju sve živo. Sad nema gužu, zato što je jutro, ono, svi su negdje otišli, ali vikendima tu zna da bude haos, bude 500 kamiona. Da, zamislite, molim vas, ne može više smrznuto meso da ide kroz Hrvatsku, nego moram na Horgu. Ništa, ne napravim nešto da jedem, ovdje se neću tuširati zašto je tu 6 evra, stići ću danas do samog isključenja tamo za A4 na 20 keco, na posljednja pumpa, ESO, tu ću da se tuširam, tu mi je top, ima uglavnom uvek mjesto, stići ću ja ranije pre svih, tako da vrh, i onda sutra ću da se parkiram verovatno tamo pred Horgoš negdje na neku pumpu i da čekam opet ono moje između 12 i 1 petak na subotu, to je to. Krenuo sam u 1 ujutro, vozio 3 sata, evo sad sam tu.
evo ga ljudi, svanulo je, sad sam sipao gorivo na Sežani, do duše u ovaj desni rezervoar, zato što mi je sa desne strane također rezervoar od hladnjače. Jako brzo troši naftu kad radi konstantno hladnjača i kad mora da održava temperaturu na -22 ovo smrznuto meso. Tako da obratite pažnju kad budete vozili da slučajno ne zaboravite, jer bukvalno ja ne znam da li može 3-4 dana da izdrži da radi po povratku, da se ne zaznete slučajno. Ja sam imao oko pola rezervoara, kad sam došao tamo malo više od pola i evo sad sam bio pri kraju. Tako da sam nasuo sada ekstra i čekam da mi samo prebaci iz ovog rezervoara u drugi, da mi pokaže ovdje da pojača malo ovo na barem 60-70%. Sipao sam samo 400-500 litara zato što sam u knap sa kilažom, a idem na vagu tamo u Mađarskoj. Ništa, idemo sad do Ljubljana, Cijelje, Maribor, pa gore preko Budimpešte, pa se spuštam opet vamo na Roske Horgoš. Danas ću stići, ja mislim, pa ne znam, ući u Mađarsku sigurno, pa ćemo da idem. Pazite sad ovo, znači sad je 1:30. Velika većina njih spava, znači svi su na ovoj pumpi ovdje sa leve strane, evo ova dvojica spavaju, svi napred tamo spavaju, znači s kamionima nije nikakav problem, ali najveći su tu kolaps napravili ovi sa putničkim vozilom. Pogledajte, u dve kolone 2 km. Ja sad uletao na ovu OMV pumpu, pokušavam barem da obiđem ove sa kolima i ove spavača ovdje, oni su stali ovdje, pogledajte. Stali i zakrčili nama put sa kamionima, znači ostali su tu da spavaju, a mi ne možemo da prođemo od ovih putničkih vozila. Pogledajte vi ovaj kolaps. Ja ne verujem, majke mi ne verujem, brate. Joj, bratski. Svi spavaju, samo Čačanin i ja ispred nas. 5000 ovih automobila, ne mogu da verujem, znači našta sam izgubio vreme bez veze. Evo sad je 3 sata, trebalo bi polako da se isključimo vam. Evo ga, napokon ljudi, sloboda je, evo. Granici bukvalno muk. Nema nigde nikoga. Stvarno raj za vozača. Ima dosta opreme, to vidim po ovim svetlima ovde. Samo da vidim kako je. Sada ima gore šiber. Jel si dobio u ovoj opremi gore ovaj za kafu? Aparat za kafu, jel si dobio? Nema. Nisam to ni pio. Da. Ova navigacija je super, ne baguje uopšte i može se koristi, međutim meni je malo nezgodno kad gledam ovako u desno, više volim da ispred mene onako. Nizak nivo AD Blue, a sad će da mu se ugasi ova lampa. Ma nema šta, sve to deluje isto, ali kad je novo, miriše na novo unutra, nema šta. Frižider je iste veličine kao i kod mene i ovaj box dodatno tu. Čini, to je to. Ali sedišta su mi brutalna. Znate kako su udobna.
kako mi stoji, iskreno da sam zaslužio ovako jedno 500S. Šta mislite vi? Je lepa ova boja trula višnje. A ne piše napred ovo super, nego ovdje sa strane, na vratima. A isti đavo, bitno da je super. Napred mora ako shvati, a košta ona oznaka nešto oko 120 eura. Da, ma bez veze. Mislim, okej, čisto da vide svi, ovako se slabije vidi, ali koga boli uvo, bitno da tebi lepo, brad. Nema šta, zabosti, baš je lep. I ova boja mi se sviđa, nije loša naša. Pa, kad ja imamo isto boje. Mislim, imamo još nekoliko boja. Da. A koja razlika ovo super i kao i obična? To su sad neki novi motori. Da. Manje troši, znači, znaš kako troši? Znači, Bosna sam bacio, dvije ture sam joj, Bosna zvanje, sve brdle, 31. Da, a reci mi, koja cena? Ovaj novi DAF, koliko je novi DAF? 150.000? 150.000. Ovaj Scania naručena prije godinu dana. 120.000, a sad je boga mi oko 135.000. Pa da. Za ovom okrenom. Je ludovno, brutalno, a? Ja. Kaka je dušek, je malo tvrđi nego oni prethodni skadi? Ekstra. Malo tvrđi jeste, ali je baš... Poboljšali su ga, da. Evo vidite, nema da ulegne ono kad ga pritisnete. Tačno su poboljšali krevet, to je dušek ovaj što sam vam ja pričao, ljudi moji, ne možete da verujete. Ništa. Ljudi, to je bilo to, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Lajkujte video ako vam se svidio. Ćao!